Može. Bio sam Belićev đak Aleksandra Belića. Ja se ponosim zbog toga i to od sredine 50. godina. I znam kad sam ubeđivao ili pregovarao znam kad sam pregovarao sa svetskim slavistima da budu sagovornici u ciklusu Gozdovog programa, kad sam rekao bio sam Belićev đak, svi su prihvatili. Belić je, razume se, imao i u svetskoj slavistici izuzetno važno ime. Ja sam sredom 50. godina upisao književnost. Bio sam na grupi za srpsko-hrvatski jezik i bio sam u grupi za jugoslovensku književnost i srpsko-hrvatski jezik. U programu koji smo dobili tada bilo je da mi treba da slušamo i savremeni srpsko-hrvatski jezik, lingvistiku i još neke slavističke predmete. Ja sam se u početku raspitivao, u tome su mnogo pomagali pesnici Blažo Šipanović i Branko Miljković, koji su bili prvi koje sam susreo kao student kad sam došao na fakultet. Oni su me ubedili da treba da idem slušam Belića. To je bilo u sali 10, mala sala u zgradi rektorata, to je bio tada filozofski fakultet. Ja sam došao na čas i, boga mi, bilo je nas 30-ak svega. Iako je te godine sve grupe književnosti jezika upisalo preko 500 studenata iz cele Jugoslavije. Došao je Belić, došao je s jednom mladom, atraktivnom asistentkinjom, baš je bila atraktivna, svi su da gledali. To je bila Milka Ivić. Belić je govorio tiho. Morali smo se naprezati da čujemo. Nije nikad podizao ton, govorio je besprekorno. Govorio uverljivo. Govorio je, mogu da kažem, onako da me privlačio tematici koju ja ništa nisam znao. Jednog dana, posle jedno 15 dana, 4 nedelje, kaže Belić, naredni čas ću iskoristiti tako što ću pola časa predavati, a pola časa ćemo razgovarati. I došao je taj dan, on je održao čas, kaže, sad ćemo da razgovaramo. I sad, bilo je više studenata tog puta, valjda da pitaju Belića ili da se predstave Beliću. Pitali su pitanja iz lingvistike, iz slovistike, iz srpskog jezika, sva su ga pitali. On je slušao, polako odgovarao, nije prekidao nikad onoga koji je pitao. Onda se ja javim i kažem, ja imam jedno pitanje, ja bih htio da pitam zašto ste, imena sam zaboravio, rad tog naučnika objavili prvi deo u Filologu 32. a drugi deo u Filologu, drugi deo tog istog rada, 36. On, kad sam ja završio pitanje, on kaže, šta vi studirate? Ja kažem, jugoslovensku književnost i srpsko-hrvatski jezik. Pa otkud, kaže, vi znate za filolog? Pa otkud na mom času, kaže, ovdje nema studenta književnosti, ne dolaze. Ja mu kažem, znate, ja sam od profesora Gligorića dobio zadatak da pripremim seminarski rad o časopisima između dva svjetska rata. Radeći, ja već godina radim taj rad, ja sam došao do filologa. Na našoj biblioteci nema svih brojeva, pa sam dolazio ovamo u vašu biblioteku slavistike, i u Narodnoj biblioteci koja se tad nalazila na kraju Knez Mihajlove u zgradi gde sad gradska biblioteka. I sad Belić kaže meni, znate, sad počeo objašnjava da je taj rad objavljen, pa nije bilo mogućnosti. I kad je završeno sve, on kaže meni, kolega, mislite vi, jedan neuki Valjevac čuje od Belića kolega. Ja sam jednom se činio mnogo više nego što jesam. Dođite, kaže, u petak
u podne kod mene da nešto pričamo. On meni kaže. Dođite kod mene, ja sad znam, ja dođu u petak, negde pred podne, dođem na fakultet, kaže, veličog nekog, kaže, profesori akademiji. Ode u akademiju, kabinet predsjednika, kaže, gospodin predsjednik. Ja se trgnem, gospodin, kad to vreme su, niko ne govorio gospodine. Kaže, nije on tu, kaže, pogledajte da nije institutu za srpsko-hrvatski jezik. Pa gdje pitam institut? Kaže, Don Spratu u ovoj zgradi akademije. Odem ja tamo. Kaže, ne, nije tu, kaže, direktor, on je tamo bio direktor, on je možda, kaže, na fakultetu, kaže, nije bio sam. Pa vidite na Kolarcu, on je upravni Kolarcu zadužbene. Odem na Kolarac i nađem, zateknem Belića i počeo razgovori. On pita mene kako su profesori, šta mislim o predavanjima, slušam li savremeni jezik, predavao ga je Mihajlo Stevanović, slušam li istoriju jezika, predavao Aleksić. I onda mi kaže, znate šta vam teo da predložim? Ne znam, reći i datum, u podne u akademiji ima grupa naša, nešto raspravljamo o srpsko-hrvatskom jeziku. Dođite. Sad ja odem, tamo sva neki ozbiljni ljudi sede. Ja sednem u ćošak. Zapamtio sam raspravu između Jonkea i ove Vukovića iz Sarajeva. To je bila grupa koja je pripremala onu deklaraciju o srpsko-hrvatskom jeziku koja je potpisana u Novom Sadu u Matici srpskoj. Ja čutim, slušam i Belić meni kaže, počnem već ti da govorim. Kaže ti meni, šta misliš ti, kaže, kad pominješ časopis između dva svjetska rata, koji su na tebe ostali utisak? Ja kažem, najveći srpski književni glasnik. Zanimljivo, kaže meni. A jesi čitao sad od mene navodi časopise, da ne pominjem ta imena, koje su uređivali jedan ili dva broja razni ljudi. I onda mi on kaže, znate, ali filologija, ja kažem, da, filologija za mene dva su časopisa koja su ostavila utisak da postoje kao vredna, kao trajna, kao osjećaj, kao beleg vremena. To je, kažem, filolog. A dobro, kaže, šta vi mislite da radite kad završite studije? Pa ja kažem, ja sam mislio da budem profesor, da idem u moj kraj, u Valjevski kraj. A odakle se iz Valjeva i kraj? Onda on priča meni o Glišniću. Pričamo o piscima, onda on priča koje se već zna o piscima dva rata, spominje Crnjanskog, spominje Dučića, spominje Desanku, spominje i tako. I onda jednom trenutku desi jedna moja velika glupost kao studenta, ja sam o tome ima u kuti za pamćenje taj detalj napisan. Ja polažem kod Gligorića i dobijem Glišića. I ja obradovan što imam to pitanje, pričam svašta o Glišiću, Podvali, o Vulu Pupovcu. I meni kad smo završili, kaže Gligorić, kolega Mišo, otkud vi toliko znate o Vulu Pupovcu? Pa ja kažem, on je meni familija. Kakva familija? Ja kažem, stric po ženskoj liniji. I mene uhvati, ništa Gligorić očito čuti. Ja kažem Beliću, ispričam, zato pitam ga šta da radim. Kaže Belić, čutite. Gligorić da je hteo, on bi vam to već rekao. A što je to trebalo? Kako vi pošljete profesor? Ja da njemu pričam o profesorima, pita me kako izgleda, kažem, idem na časove i kažem da Raško Dimitrijević kada drži časove, da je puna sala 5, amfiteatar 5 na Pravnom fakultetu i da je vrlo popularan. Zanimljivo, kaže Belić. A ništa nije napisao. To kaže Belić meni, ja to ne znam, slušam sve vreme, da i to da kažem. On je umeo da, recimo, na Kolarcu ja dođem da slušam neko veče, pun Kolarac, on vidi mene,
on me zovne da sednem neko mesto napred. Kako na mene sramota sam. Kaže, kolega Miša, ovdje, kaže, sedite. Ja sam pamtio da njegove časove po tome što su oni nisu bili raskošni kao što su bili Milana Bogdanovića ili kao što su bili Raška Dimitrijevića, ali su imali neku vrstu snage, duhovne snage, tako da sve što je rekao mi smo verovali. I pamtim i njegov posljednji čas. Puna sala, tamo sala 10. Dolazi Berić, gospodin, i kaže, ovo je posljednji čas, ali ne i naš posljednji susret. Mi ćemo se viđati, čuti, čitati. Moje knjige su svima vama dostupne. Časopis Filolog, pa pogleda u mene, tad kaže, evo, to sam zapamtio, evo, kaže, kolega Jeftić će reći šta njemu znači filolog, treba da bude u vašim rukama. Dakle, zapamtio sam, bio sam posle toga više puta kod Belića i u jednom kabinetu, u drugom, u trećem, jedino nikad me nije primao u kabinetu na fakultetu. Tamo je samo izgleda prolazio. Znam da je, jedan puta me pita, čujem, kaže, da vi pušite. Ja kažem, pušim. A što pušite? Pa ja kažem, ja pušim lulu. Pa što ne pušite? Pa kaže, zabranjeno je. Ajde, kaže, slovo, da popijemo na dvojica kafu. Kaže, ja ne pušim. Onda jednom prilikom mi je ispričao priču, vrlo zanimljivo o tome kako je Miljan Mojašević, s kojim sam također razgovarao ciklus drugog programa, u toku Drugog svjetskog rata oko okupacije spasao biblioteku univerzitetsku od toga da je unište Nemci. Kaže, onaj mali Mojašević, s njim obozno razgovarajte, kaže, i pitajte, kažete sam ja rekao da vam sve ispričam. Dakle, ponosim se što sam bio Belićev đak. Ponosim se i bio sam, razume se, na sahrani i bio sam tužan kao da mi je neko blizak umro. Dakle, ne stidim se ni sada da kažem, posle skoro 60 godina, bio sam Belićev đak. Dugo trajalo.